Viktorija, otkud ti je ovde, majke ti? Ajde, uzmi to. Šta ti je to? A, Dobrićev rođak, penzioner u samačkom domu u Zelengore u Rakovici. Evo, tu imaš sve generalije, piši. Šta ću ja s tim ljudi? Ajde, ima neki posao za tebe, ajde. Izvinite, a vi ste projektant i inženjer mostova? 15 godina sam bio glavni prvi asistent kod profesora Žeželja. Radio sam najkomplikovanije proračune za most na Bešku. Skoro su ga rekonstruisali, ali nisu hteli da čuju svog starog kolegu. Napravili su kardinarne propuste. Vidite, Madiću, moja penzija nije mala. Ja ne trošim skoro ništa. Platit ću koliko treba. A šta da mi platite? Da sve ovo stavite u neku memoriju, u kompjuter. Da se ne zaboravi. Biće od koristi da neko shvati do kakve spoznaje je došao jedan stari, zlapili arhitekta. Milena, eno ti ga prijatelj. Ti baš ne možeš bez tog kompjutera. Ćao. Ćao. Pomogao si da odmoriš za dva dana. Ovo je tvoje pravi genije. Ne diže pogled sa kompjutera. Rekla sam ti da nije moj drugo izgled. Da, da. A ja se pozadi zakopčavam. Šta je to neka matematika? Au, neki matematički proračun. Veruj mi da nija ne znam, ali znam da je ovo nekom baš, baš važno. Ej, momak, kuda? Hteo sam kod gospodina Miljuša u sobu 310. A, zakasnio si, on je otputovao. Gde je otputovao? Otputovao, tamo dakle se niko nije vratio. Ovde su naučni spisi vašeg oca. Nešto, a najviše vezano za most na Beškoj. Verujte, ovo je vrlo važno. On je mene angažovao da mu sve ovo skeniram i da memorišem na CD. Ja sam to uradio i izvolite. Ovo je vaš, uzmite. Hvala vam. Vi ste despot? Da, ja sam. Onda je ovo za vas. Tu kovertu je moj otac ostavio na pisaćoj mašini, tako da je pronađen. Da, šta je unutra? Ne znam. Hvala vam. Molim. Hvala njemu. Zašta sam ga ja školovao? Ema, ja sam mu donao prvi kompjuter iz muljaka.
Subotici. Verujem to. To nikad nisam doživio. Prvo, nisam znao šta čovjek hoće. U jednom trenutku. Ja shvatam da je to nešto jako važno, znaš. Ne mogu da verujem, znaš. Evo zadnja tura. Roš, ti lepko lutka, bre, ručni rad. Ja pravim bolje od Leskovačkog, znaš. Jedina mu je mana što sam morao da kupim za svoje pare. Kad treba da uđe neki dinar u kuću, znaš, to je odmah veselje, napredak. Pazi, ja sam mogao kupim 10 ptica. Dao mi čovjek bud zašto, na veresiju i sad moram da mu platim kad mene despot isplati. Pita od jabuka. Ne, prskani. Ja sam na dijeti, hvala. A ja sam uvek govorio, jesam govorio, IT sektor je budućnost. I sad da ja nisam usmeravao, da ja nisam terao u edukaciju, sad bi dirinčio negde za 200 evra u pelenama, bre. Pa jeste, kako se zove ono što ti stavljaš u kompjuteru? Software. E, pa paži. Sofie, pazi, svaka mu čast koga izmisli. Evo, iskreno. Koliko ti dao? Nije mi on dao života, već sam ti rekao. Njegov sin mi je dao koverat, a profesor Miljuš je preminuo. Ma mene ne zanima, sine, ko je tebi dao, nego je meni važno samo da ti sad ovde obećaš, evo, pred svedokom i pred mamom, da kažeš kad ćeš da me isplatiš. Pa pusti, dete, pusti to sad. Pa puštam ga ceo život. Pa pusti sad to. Ne. Tamarice, ta priča, slušaš, sve to što sam ja čuo o tom mostu Beška, znaš, sve ostalo što mi ispričao, ma ne, verovatno, mene to impresioniralo. E, mene bi sina impresioniralo kad bi ti meni vratio malo da mi isplatiš, pazi, to što ti ranim kozu. I za ove ptice, evo, to sam uzal neveresio, evo, meso ne moraš, pa, evo, meso časti života od penzije. Da, pazi, ali ono što je najvažnije... Ptice ništa! Milenice, ono sad što je najvažnije, kad sam uzal od njega u stvari one fascikle, ma nema, to je neverovatno, potpuno neverovatno. Počeo je čovjek da me grli i onda počeo da me ljubi, znaš. Ko bre da te ljubim? Pa, on. Kako bre da te ljubi, bre? Mene muško možda poljubi samo u dupe, razumiješ? Ja! Kako ljubljenje s muškarcem, sine? Pa mi smo, bre, dok sam bio u službi, mi smo te izbacivali, bre, vraćali kući, bre. Ne može on, bre, da služi narodu i Titu, bre, ej! Ako je buzeran, kako, bre? Pa šta pričaš, čoveče? Pa taj jadan stari čovek je plakao i ljubio našeg sina od sreće. Pa tako je to pričam, od sreće, jer je... Šta je ljubio, bre, ceo svet, bre, od sreće, bre, ej, bre, to cela zemaljska kugla, bre, puno i, bre, lobi do lobija. To su i to sve povezano, pazi, protežiraju se. Su se izuvijeni kako creva, bre, imaš svugde, imaju svoje ljude, bre. Dobiješ posao ako si peder, kada ćeš, bre? Ti, bre, znaš da se oni venčavaju, bre, u celom svetu. Šta ti pričam, bre? Šta? Ti hoćeš da kažeš da naš sin mora da se venča sa muškarcem da bi ušao u radni odnos? Pa nego? Ajde, i to pazi, on nema dana staža, bre, a taj odnos ima da on da oseti i to znaš gde. Kad bi znao, bre, da mi je sin peder, bre, ja bi mu presudio, bre! Ajmo, ajde dođi sa mnom u kupatilo, moraš nešto da mi pomogu. A nemoj sad tu, ti sredim česno. Sine, dođi ti ovako, dođi. Mama, ja mi pomogliš. Ovde curi već mesec dana. Ti ne mogu da vodiš da čula šta pričaš? Vodi me, viš ti. Života, genija. Meni je malo samo čudno što on tebi priča o pederim. Ma ne, on priča tako jer saznao je da sam ja konkurisao na neki tender i... Gde si konkurisao? Tender za jednu gej asocijaciju. Misliš, za pedere? Ne, nisu pedere. Mislim, pederi su, ali je organizacija, znaš, LGBT organizacija, pa života... Pa da radiš za pedere. Ma ne, života misli da tamo ima puno love, a ne, uslovi su odlični. Ono, odlični. Evo ovdje. Ovdje je odlično. Hvala.
Kurca. Ćao, Kurco. Izvini, a što ne jedeš ti? Ništa nisi uzela, evo, uzmi ovo lepo. Čekaj, Kurco, čekaj, čekaj. Despote! Despote! Despotiću! Šta je to? Ti očekuješ nekoga? Ja ne očekujem nikog. Možda je on nešto dogovorio. Despote! Despotiću! Kakav bre despot? E, ko ste vi? Mi smo despotovi drugari. Mi smo zvali. Jel kod kuće despot? Ti misliš bre da se ja pao s kruške? Znam ja, bre, ko ste vi. Vaš tender nas ne interesuje uopšte. Slobodni ste nalevo krug i trčećim korakom odakle ste došli. Ajde. Ali mi donosimo radosne vesti, despotu. Pa kaži meni. Pa mi smo došli zbog programa. Doneli smo avans despotu, to jest novac. Pa novac? Pa dobro, pa ne, pa pazi, mogu i ja da ga primim. Ja sam isto despot. Ja sam mu otac. Da, nećemo mi vas da deranžiram, znate. Šta me deranžirate, mislim, ja mogu da primim. Mislim, da je nešto teže da se ponese, to ne mogu. Na kičma mi je skroz stradala i bubrezi su mi istruleli načisto. Znaš kako vojska, rovovi, zemunice, sneg, kiša, zima. Razumeš? Da. E, Milenice, baš je šteta što nećeš da probaš ovu pitu. Čak je dobra. Ne, na dijeti sam, hvala. Aha, a Rumenka majstor za pite, stvarno. Baka Blagice učila u Somboru kad je bila mala. Mislim kad je Rumenka bila mala. Logično. Jesi ti nekad imao devojke? Ili... momka? Deco, pa vi niste ništa jeli. Idemo, Milena i ja, malo do mog kabineta da popričamo malo. A, pa, dobro. Ajde. Da pričate. A drugovi, kažeš? Dakle ja vas bre znam? Pa... verovatno sa televizije. Imamo našu emisiju, da, na kablu. Finansirani smo od Evropske komisije direktno. Brisel! Pa da, Unija. Vidi se. Da. A, nego, mi smo došli despotu da donesemo radosne vesti. A, mi smo zvali, ali javio se neki krajnje nepristojan čovek. Stvarno? Možda ste pogrešili broj. Možda je centrala prebacila. To se često kod nas dešava. Pa ništa, onda desete pare. Nemojte da brinete vi za parice. Nama treba despot. A mora lično? Despot. Ako mora. Ja. Kad ste već tu, ajde, uđite. Mi baš doručkujemo. Mislim, pa možete i vi da zamezite malo. Ajde. Ima sve, ima kafa, ima sok, ima sve što volite. Ja. Treba ti kafa i sok. Zabav ne pogine. Da se ovo radi. Sad će Rumenka pribor, pa da se poslužite ovaj roštilj, to sam ja peko. Daj pribor ljudima, ajde. Ne, despot, bre, evo ljudi došli, čekaju ga, doneli avans, bre. Despot je u svom kabinetu. Figa, ajde, neka dođe. Ajde. Izvolite, uskoro će kafica, služite se. Ajde, sad će sve po redu. Ajde, služite se. Izvolite. Zdravo. O, despote. Ne tu, bre, ne. E tu, majka, sedi bre, s ljudima, pa došli ti ljudi, bre, doneli ti avans, bre, ajde, sedi tu, bre, znaš. Despotiću, kaže Dragička. Dragička. Tvoja ponuda je prošla na tenderu, čestitamo! Nas dvojice smo, naravno, to malo pogurali, što se kaže, je li tako? Da, stvarno. Da. Hvala vam,
Mislim, hvala ljudi puno. Hajde, spremi se, moramo da žurimo. Haos kasno. Imamo posetu visoko gost iz Evrope. A ko je gosta? Pa, organizujemo jednu malu porodičnu svečanost povodom dolaska gospodina Hansa. On će se tebi silno obradovati, a ujedno će ti objasniti strukturu projektnog razvoja. Ajde, sad krenj da se spremaš, moramo da žurimo. Ajde. Hoću, ljudi, hoću, ali ne mogu baš odmah da krenem. Imam... Tu je jedna devojka. Oh my god. Ko je tu? Ma nebe. Kakva devojka? Ma nema, kakva devojka. Ljudi došli, bre, doneli avans, znači krenulo te, ajde da se radi posao, bre, ajde, ajde. Dobar dan, dobar dan. Milenice. Da, ipak te razumeš da neki ljudi daju avans i ti će dostiš kod mene da ti čuva, da negde i usput ne izgubiš, pošto mirna bačka. Da, ovo je moja desna ruka, moj otac života. Da, dočekao nas je već života sa puškom u ruci do duše. Malo je falilo da nas opali, a? Dobro, bre, dečaci, bre, lako ćemo za opaljivanje, bre. Možemo posle da udarimo neki metak, razumeš, nego... Mislim, ja govi, mogli bi prvo avans. Izvolite. Kafica, ja nisam sladila, pa vi stavite koliko ko voli, ja? Ovo je moja majka, Rumenka. Znamo, znamo. Ćao, majka. Ja sam Života Despotović, artiljerac JNA u penziji. Prijatelji me zovu Žile. O, Žile. To je, mislim, kao žila, a? Da, može i tako. Mada nije žila ko što je nekad bila, ali mislim, može. A vi ste iz Brisela. Ne, ne, nismo mi iz Brisela. Gospodin Hans je iz Brisela, mi smo Beograđani. Inače, zaduženi smo za izradu tog kompjuterskog projekta koji nam je neophodan za našu novu banku, prvu u Srbiji. Despot je dobio na tenderu, ali ja ne znam zašto se ti ne raduješ. Ima da se raduješ, ima se raduješ, bre. Što se ne raduješ ti? Ajde, bre. Znači, vi imate banku. Ali ja kad sam vas vidio, ja sam mislio da ovi slepci, bre, nema, bre, pa zašto da ih ujede, razumije? Ali nije obična banka, to je banka sperme. Šta ste rekli? Šta? Genijalno, genijalno. A ja mislio pare, bre. Uđeš u banku, digneš kredit, razumeš? Pazi, i meni bi trebalo. Ja sad hoću da krenem neki biznis. Žilo, danas takvih banki ima na svakom koraku. Mislim, to što mi zaostajemo za čitanim svetom 1000 godina, to je naš lični problem, razumete? Danas svaka majka je u mogućnosti da rodi, bez obzira da li je muško ili žensko, razumete? Molim te, crče, objasnim ti, ja moram izam da pojavim nešto. Dragi moji, nama su potrebni donori. Ako hoćemo u Evropsku uniju, mi moramo biti u korak sa savremenim svetom, razumete? Nama je banka sperme, a neophodna. Nema dahtanja. Dođeš i odabereš. Hoćeš da ti beba ima plave okice. Izvoli. Wow. Hoćeš da ti beba ima kovrđice na glavi. Wow. Izvoli, molim lepo. Platiš, uzmeš spermu i ideš. Žilo, a koliko vi imate godina? Ja? Pa, 63. 63? Pa možda biste vi mogli da budete donor. A donor čega? Pa kako čega, razume se. Evo naša vizit kartica. Dakle, ovde vam piše naša adresa. Ne mora da diram, vi samo spustite. Aha, dobro. Dođite pa da probamo. Hajde, da spotiću, spremi se, gospodin Hans će stići pre nas. Ajde. Da, hoću samo da... Ovo je Milena. To je moja devojka. Kakav blam! Da spotiću, nisi rekao da imaš devojku. Ja sam mislio da to... Kućna pomoćnica, pepeljuga, ona čisti sprema, užas.
Pa da smo znali, ne znam da li bi dobio na tenderu, iskreno. Briga nas za vaš tender! Ona će meni da bude snajka! Moj despot će nju uskoro da ženi! Despote? Je li to istina? Da. Tako je. Mislim, ja nameravam, ali vidjet ćemo još. Šta ćemo da vidimo? Da vidimo! Milenice, ej, nisi razumela ništa, Milenice! Sad ću ga ja ti objasni, molim te! Ej, ti objasni, stani! Živo, šta je ovo? Mala je malo iz Knina. Strašno. Ne brini, stižemo. Evo i despot je sa nama. U stvari despotić. Da. A ja sam siguran da će gospodin Hans biti jako zadovoljan. Ko je gospodin Hans? Mislim, čime će biti zadovoljan? Pa kako čime? Pa tobom, srce. Unser lieber Herr Hans. Oho. Nach der alten serbischen Tradition, deren Wurzeln in der serbischen Mythologie, als unsere Helden mit Brot, Salz und Schwarzwein kriegen wollen Schachten. Dragi naš gospodine Hans, po staroj srpskoj istoriji, kada su naše heroine dočekivale sa hlebom, solju i crnim vinom naše ratnike iz bojeva. Helfen Sie bitte! Helfen Sie bitte! Das ist Heroin? Ja, ja, Heroin, ja. Sehr schön, sehr schön. Sehr schön. Brot, ja. Ja. Schwarzwein, ja. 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 Oh, oh, oh. Evo, policija. Sad smo jebali jebali. Dobar dan. Dobar dan. Jeli bre? Ko ti je registrovao ovo skalameriju? Imaš ti atest? Atest? Imam. Isprave daj. Odmah. Ćao. Šta teraš pozadi? Ništa. Ništa? Da, u stvari teram mlade kupus, džak. Mlad kupus, ja. Džak mlado kupusa, da. Ajde, otvoraj pozadi. Odmah? Ti tamo izlazi napolje. Ja? Što ja? Šta izla, ovaj kupus ima noge, je? Diži ovdje. Ti napolje.
Evo, verujte, prvi put vidim, ne znam kako se čovjek našao u prikolici. A vidim ja nešto, neće baš najbolje da vuče. Neće vuče? Ooo, vidim. Koga mi to vidimo? Šta pričaš mi, koga vidiš? Kako divan dan, mi se znamo. Tarzane. A vi se znate, logično. Sredi, ti poznaš ovo gospodina? Pa normalno da ga poznam, to vrlo dobro i sadržajno. Jel tako, Tarzane? Pa Tarzan, šta pričaš, kreteno? Prvi put te vidim u životu. Srce, to si ti, ne znam što se foliraš. Kako srce, šta pričaš, budalo? Ne znam zašto mi ovo radiš. Vrlo dobro znaš da sam ljubomoran kao pas. Gluma ti nije najbolja, znaš? Ajde, odbij tamo. Vidiš se na zadatku. Pa vidim, ljubavi, vidim. A zar nisi vatrogasac? Mislim, prošli put si mi rekao da si vatrogasac. A kad smo išli na paradu u Podgoricu, onda si bio časna sestra. Vi naravno znate da ste dužni da brinete jedno o drugom i u dobru i u zlu. Također, ako Bog da i budete imali sreće da imate decu, dužni ste da ih izvedete na pravi put. Vi mlada također znate da možete zadržati svoje prezime, možete uzeti muževljavo ili uzeti oba. To je vaš slobodan izbor. To je jasno. I onda sada konačno onaj pravi deo. Mladoženja, izvinjam se, mlada, da li vi uzimate zakonitog supruga mladoženju? Da. Da li vi, mladoženja, uzimate za zakonsku suprugu svoju mladu? Da. E pa, ne ostaje mi ništa drugo nego da ovaj brak proglasim zaključenim. Neka vam je sa srećom i možete poljubiti mladu. Tako. Bratiću, naš visoki gost, gospodin Hans, izrazio je želju da vas upozna. Da razgovara sa vama o strukturi našeg budućeg softvera. On ima ogromna iskustva. Šta ti je, bre? Ne mogu da isključim mogućnost da će imati neke specijalne zahteve za vas. Ali to će vam on sam reći. Vidimo se, vidimo se. Idi, bre, u pičku, mater. Radi sve super. Drugari, znači, video sam sve i napravit ćemo da sve bude online. Ja sam napravio mrežno skeniranje i video strukturu postojeće instalacije, tako da idem ja sad. Gde? Ne, idem da završim onaj specijalni open source projekat koji ste tražili. Da to završi, pa se mi čujemo, vidimo za par dana. Open source? Jo, divno, nego, Despotiću, hajde, ostani. Ej, torta. Hao. Rado, ljudi, rado, zaista, torta, ne smem, na dijeti sam. Slušaj me, Despotiću, moramo da te upoznamo sa gospodinom Hansom. Jer vama Stevie nešto spominjao? Ne. Pazi ovako, uslov tendera je da sa gospodinom Hansom malo opštiš. Šta, kako uopštimo? Pa da... lepo, slušaj me. Gospodin Hans će imati neke zahteve, znaš. Kao što je on naš glavni donator i sponsor. Iz Unštata u Holandiji, baby. Unštat? Da, Unštat. Inače, čovek je Nemac, ali dugo godina radi u Holandiji, koji inače raj za LGBT populaciju i mnogo su liberalniji od Nemačke, samo da znaš. A gospodin Hans je predsednik regionalnog parlamenta Unštata i okolinice. Da, znači i okolinice, pa to je super. Njegove ideje, to su tako inovativne ideje. A on je autor ovog projekta Banka sperme za LGBT populaciju. Potresa ljudi, zaista predivno, nego ja žurim zaista.
ostavio sam neki program da se flešuje, zbog toga žurim, izvinite. Čekaj, pa i gospodin Hans žuri. Nije čovek jutros došao iz Tirane, gde je na 500 kvadrata otvorio najsavremeniju banku spermu u Evropi. I, kako stoje stvari, to će najverovatnije biti regionalni centar za jugoistočnu Evropu. A mi Beograd, ako jedno budemo neka filijala. Znači, susedi su počeli da opšte među sobom ništa, šota, krvna osveta, a? Ćao. Ništa to, slušaj me, pazi. Bez obzira što je gospodin Hans možda imao preko 1000 partnera u svom životu, ali njemu čoveku je potrebno nešto novo, razumeš? Nešto što će da ga uzbudi, nešto će da ga podigne. Njega treba nešto da inspiriše, razumeš? Znači, voli da se instalira, inspiriše. Pa voli! Ljudi, ne znam samo što čovek konstantno gleda u mene, nešto nije u redu. A? Pa zato što osjeća vibracije. Da, razumem da osjeća vibracije, nego što se ne backupuje na nekog drugog, mislim, što bulji u mene konstantno. Ne kaže se bulji, nego zuri, mislim, šta fali bulji? Dobro, slušaj, Despotiću, ti imaš nekakvu hemiju. Da. Nekakav vibe, neki... Slušaj, gospodin Hans, posebno voli momke sa bradicom. Da. To mu budi erogene zone, razumeš? Razumem. Sve znam, ljudi, nego moram do WC-a. Oprostite, je li kod vas ovde muško-žensko sve pomešano, mislim, objedinjeno ili imate odvojeno? Kako god, mislim, ispratit ćete neko ako želiš? Ma kak, da prati, nemam potrebe sve. Sve ja to mogu sam, razumiješ. Ispratit ću... Mein Kamerad? Alles ist gut? Ja, alles ist wunderbar. Très bien. Très bien. Kamerad! Oh! Hi, brother. Hi. Ajde, momčino, polazi, ajde. Ajde, polazi. Tarzan, otkud ti? Ajde, vozim se da pravimo mrtva usta. Znaš šta su mrtva usta? Ne znam. Mrtva usta su ona usta koja ne govori, znaš. Dobro. Znam ovaj klub bolje nego stan svoje mame. Ima jedno mesto u podrumu. Imaćeš i društvo. Vidjet ćeš, ništa ne brinu. Ajde, polazi. Čekaj, koje društvo? Evo, gospodin Hans. Ajde, da brineš ništa. Musiš da vrištiš. Do mile volje! Podrum je odlično izolovan. Niko neće te čuje. Aj, šta neće čuje? Čekaj, nisam ti rekao. Pa izvini, mislim, ništa lično. Malo te rokne. Ej, šta ću ti ja? Nemam, molim te, čika, Tarzan. Izvinjam, moram. Ovo ne smije se saznati. A šta da se sazna? Pazi, ako u državnoj upravi, budu saznali da sam gej, znaš. A moj šef je najveći homofob u Srbiji. Onda će mi dati otkaz. A ako moja mama bude saznala, pa ime da mi se odrekne preko novina, čovječe. Neće, neba neće, tvoja mama, šta ti je? Pa razumeće ona tebe sigurno, pa ti si njeno dete još od rođenja, jel' tako? Veru, pa sad nigde više ne otpuštaju u državnoj službi, jel' tako? E, mnogo biće, ajde. Dolazi, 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 dolazi,
To je prozir! Hajde tamo, zapravo, hajde! Ne isplati se da te vezujem. A vi se dogovorite kojim ćete redom da vas rokam. Može mene prvo. Da vas pobijem, idioti. Evo onda će on. Volim? Jer ja poladno pivo. Ovde nema vazduha. Mnoga vrućina. I da se niste mrdnuli odatle. Ana, tu sam, na poslu sam. Ako dođiš u naručak, malo ću kasniti. Malo ću kasniti sam. Drž ga! Toči, ne bezaj! Predaj oružje! Nemam oružje, a imam oružje. Nemaš, a? De? De? Ko? Govori, de? Ko, de? Če je te spod? De spod? Ruka, ruka! Ruka! Joj! Hoćeš ti dati ključak? Gdješ ključak? Evo, vadi, vadi, vadi. Vadi, evo. Vadi, pak! Tamo. Gdje ta pak? Čošku, metalna rešetka ova. Žele! To čim? Hoću do krajči, govno, odmah vođen! Evo! Kako hoćeš? Pak! Hvala! Evo, nemoj! Neće nešto ovo! Pa za krizi! Evo. Radi! Tata moj! Žile, nije ono što misliš, samo ih odvezujem. Tata, otko ti? Žile, tatice! Sale! Sa Žile? Sa tatice? Ja? Sam ti rekao, treba ja da uzmem avans, bre. Šta je bilo, si uzao pare? Kad ćeš da me isplatiš? Hoću, tata, hoću. Ali nisam naplatio. Kako nisi? Nisam. Žile, kako si me našao? Plašio sam se da te ne naguze. Tata, možda... Ne prilazi! Ne znam ja, možda ste se ljubili. Ma nismo! Ljubili! Daj potvrdite, ljudi, pa nismo. Molim ti, despotiću, reci tatici da nas odveže! Žile... Nek se sami odvezu. Jebi ga, ljudi. Čekaj! Život! Molim ti! Ej, Žile! Žile! Gde mi se širiti? Ajde, sjevaj! Sjevaj! Pomeri tu guzicu! Žile! Mama! Despotiću! Despotiću! Despi! Despot! Despot! Despi! Despot! Despi! Znaš ti možda gde je ovde Zlatar Ćira? Niži, onako ima naočare i ovako, razdeljak na sredini glave. Jeli? Tamo nas prat pa levo. Dobar dan. Despot? Jesi ti? Ma nego ko je? Pa gde si, brate, slan? Gde si? Gde si, Ćiro? Kako posao ide? Pa ne ide baš dobro. Znaš, imam problema ovde s nekim lokalcima. Dva puta su me pljačkali ovog meseca sam. E, slušaj, sad ću ja da namestim jedan algoritam. To sam ja nešto sam smislio, znaš. Moj mali izum. Ako se desi provala, mislim, ne daj Bože, kamera signalizira laptopu, ti odmah dobijaš informaciju na mobilni i plus imaš snimak provalnika. A? Super. A koliko ti dođe, majde? Ma šta? Ej, nemoj me vređaš. Ja da naplatim svom skautu. Ma ejde. Pa dobro, hvala ti. Eventualno ono što bih mogao je da ti postanem kupac. Uuu, čoveče. Znači, pola sata pre nego što si došao mi je bio šaner ovaj moj. Znači, ovakvu robu nisi nikad vidio. Ćiro, stvarno... Brate, ti si meni pomogao. Znači, koliko vredi taj prst? 3000 eura. Kod šanera možda ga nađe za svome i pa ja ti ga dajem za 500. Jo, ajmo, prilika je, sin mi se veri, pa da ti ukažem počast. Dobro mi došao. Mi smo htjeli povijest muziku, znaš? Pa nije bilo mesta u Ladije, tako mi Lena. Divan je. Nije on divan. Ti si divan. Je li ja čekati još nekog, vidim neka kola parkirana pred kapijom. Kakva kola?
da ti baka Savka čestita i da ubrzate svadbu. Izdaju me noge pa da odigram makar jedno kolo. O, Milena ćerko, dobrodošla u komšiluk. Eto, imate čašav i organski prekrivač, ima dve jastučnice. Da vam bude lepo u vašoj postelji. Hvala, Fou! Nije trebalo. Faul! Faul! Ozbiljan faul! Kakav faul, prijatelju, šta to pričaš? Nikakvoga spavanja prije vjenčanja bit neće. Striko, nemoj molim te. Molim te. A Milena, ne vredi ti mi da me moliš. Šta me imaš molit? Dok matičar ne reče svoje, nikakvo spavanje ne dolazi u obzir. O, momci, kako je? I lepotanem, koliko si prstenja prodao, an? 2, 3, 5? Samo jedan. I to nisam prodao, nego sam dao onako, da dođem ti. Šta misliš? Nema šta da mislim, upadam.